Dobrodošli na kanal Recepti Aleksandar. Vaš domaćin Aleksandar danas spremat će za vas jedan veoma lep postni kolač. Pa hajde da vidimo o čemu se to radi. U pitanju je rum kasato. Ukus ruma, predivan kolač, zaista vredan pažnje. Dakle, obratite pažnju sada na sastojke, pa probajte i vi da usrećite sebe i svoje i da napravite ovaj lep kolač. Za izradu ovog kolača potreban je puter ili margarin 100 g, čokolada 100 g i naravno potrebno je i ova aroma ruma, otprilike 2 kašike, sasvim dovoljno. Ja volim da koristim i ovaj rum šećer, zaista daje prelepu aromu kolaču, pa koristim 10 g jednu kesicu tog šećera i naravno potrebno je i nekoliko kašika ovog kakaa. Ja to otprilike radim, ali evo ovde stavio sam vam tačnu meru, pa probajte i vi tako. 300 g krompira, naravno oljuštite vaš krompir koji treba da se kuva. Onda mleveni keks 300 g, postni naravno. Ako ne pravite za dane posta, možete i oni sa maslacem. I 200 g šećera u prahu. Eto, to su ti sastojci koji su nam potrebni da napravimo ovo testo. A sada da vidimo šta je potrebno za glazuru. Za glazuru nam je potrebna 1 kašika ulja biljnog, to jest zejtina. Onda nam je potrebno 100 g čokolade za kuvanje, naravno, ako pravite, kažem, postno, koristite postne stvari. Margarin 50 g ili znači puter, maslac, šta već volite da stavite. I krećemo. Proces. Prvo skuvati ovih 300 g krompira. I kada nam se krompir lepo skuva, znači proverite onako, izbockajte viljuškom da vidite da li je to lepo kuvano, vodu isipete i u toj šerpi gde se on kuvano uzmete lepo ovako miksir i umutite u ovako jednu smesu vaš krompir dok je još vruć. Znači ovo radimo dok je još onako vrelo, da kažem, vrući. Znači to veoma brzo uradite. U to ubacite znači čokoladu koju nema potrebe da topite, jer ona od ove toplote već ima sama da krene da se topi. I stavite vaš maslac ili margarin i to sve lepo mutite u jedan ovakav fil. I evo, kao što vidite, već smo krenuli da dobijemo fil pravi. Još kad se, evo sada stavimo ovaj šećer i kada to krene da se muti, kao što vidite, ima da dobijem jedan pravi čokoladni fil kao za tortu. Eto vidite, pa posle kažete meni da ne može da se napravi čokoladni fil bez jaja. Može, evo. Upravo sam napravio sa krompirom. Upravo to jeste neki način zamena za jaja, samo postna varijanta. Onda u to ubacimo onih 300 g samlavenog postnog keksa. Vi možete da koristite oni sa maslacem ako ne postite. I to lepo ovako fino umutimo mikserom. Veoma brzo ide proces, nije ništa komplikovano. Evo već smo došli, pa gotovo, evo, kolač nam je spreman, samo još da se napravi oblik i da se zalije ovim, kako se zove. A da, nismo stavili ono najbitnije, a to je arome ruma. Pa kakav bi rum kolač bio kad ne bismo stavili arome ruma? Naravno, morate staviti i aromu ruma. Ali evo ovde da vidite kako izgleda ova smesa za ovaj naš rum kasato kolač. Znači pravi je kao ona iz prodavnice, ma kakvi, još i lepši. Znači mutili smo mikserom, koliko smo mutili, onda malo rukice tu ovako umesite rukama, pa sipamo kakao, evo tako, 1 kašiku, možete i 2, zavisi, ali 1 kašika je sasvim dovoljno. Pa u to sipamo ekstrakt. Tako. Sada već miriše na rum. Onaj kolač dobija miris kakav treba da ima. I cela kesica jedna, znači ide ovde ovog rum šećera. Sad ako to ne možete da nabavite, mada ima sad u trgovinama svuda da se kupi, veoma je popularan i nije skup,
i veoma, veoma jaku aromu ruma ima, baš veoma jaku aromu ruma ima, okida koliko se osjeća. Naravno možete da stavite i uvek rum, onaj pravi rum, ali ovo je sa ovim aromama, pošto ipak i deca treba da jedu, pa ja sam odlučio se za ovu varijantu da mogu svi da probaju. I to je to, evo vidite kako to lepo izgleda, pravi čokoladni rum, fantastični kolač. Sada ono najbitnije, kako možete sve oblikovati ovaj kolač? Pa možete ga oblikovati kako god, zaista kako god vi poželite. Možete od njega napraviti baš rum štanglice, onako kao što izgledaju kao kad ih kupujemo. Znači uzmete smesu, ovaj ceo jedan veliki, ovaj, kako se zove, poslužavnik, stavite i otapkajte lepo onako rukama, sve dokle možete, celom dužinom, i onda isečete na štanglice. I onda te štanglice, po štanglice posle u čokoladicu valjate i eto vama rum štanglice. Ili rum kasatu. A možete da radite na ovaj način, evo sa ovim kalupima, na primjer. Imate silikonski kalupčiće neke i lepo unutra stavite taj silikonski kalup, ovu smesu, i vadite ove interesantne figurice. Ili, na primjer, evo košnice. Znači, uzmete one kalup za košnice, kolače, stavite unutra ove kolače, eto, dobili ste košnice. Znači, zaista je univerzalan. Bombice isto. Uzmete, uvaljate u ruke, napravite bombice. Tako da je veoma, veoma univerzalna smesa. Možete da napravite čak i različite stvari, evo, kao ja ovde što sam napravio 2 različite figure, a mogu sam i 3, 4, ali eto, žurio sam se bio tada. Ali, dakle, znači, možete od te jedne smese zaista da izvučete 3 različite, vrste, da izgleda kao da su drugi kolači, u stvari isti je kolač, samo drugačije ukrašen. To jest, u drugim odlicama je dekorisan, napravljen i tako dalje. Evo vidite kako je zaista lepo ispalo. Veoma, veoma lep kolač. Sada, to smo stavili da se hladi. Za to vreme uzmete čokoladu, onaj vaš maslac ili puter, i ulje, i to lepo na pari istopite. Ako imate indukcionu, onda na broj 1 uključite i to lepo na indukcionu otopite, da se sve lepo sjedini. Evo, kao ja ovde što radim, vidite. I da dobijemo ovu lepu, jednu sjajnu, zaista lepu, sjajnu glazuru. Pravu glazuru za rum kasato. Eto. Nije komplikovano, nije teško, veoma, veoma lako se pravi. Evo vidite. Tako treba da izgleda. Vidite li kako sija? Čokolada. Ali nećemo o čokoladi, jer ako ja krenem da pevam vama o čokoladi, to može da traje do sutra. I onda uzmemo ovu silikonsku četkicu i, pošto sam ja pravila u ovom slučaju košnice, a vi možete da napravite, kažem, i bombice, možete da napravite i baš rumone štanglice, i onda lepo to ovako, fino, lepo, lagano nanesete, kao eno na mom receptu bajadera, ako ste gledali, kada sam radio sa čokoladom, to je taj faz. Znači, prvo lepo uokvirite, pa onda posipite, ako pravite onako štanglice, i štanglicu po štanglicu unutra u čokoladu, jednu po jednu izvučite i toliko. Evo vidite, ovako. Dobro, ja uvek volim malo da se mučim, ali vi možete to i možda i praktičnije od mene da odradite. I ja za dekoraciju sam se rešio, evo da koristim ove šarene mrvice, malene bombonice, koje onako daju, deca ih baš obožavaju da došli, i mi stari ih volimo. Veoma, veoma dekorativno to izgleda i lepo bude na izgled. I tako, znači, sa svakim kolačem ponovite proces. Znači, umočite u onu vašu topljenu čokoladu, pa uokvirite lepo kolačić sa svih strana, ovako, kao što vidite. Ili može i još jedan način, a to je uzmete čačkalicu, pa ispod bocnete na čačkalicu i samo kroz čokoladu onako izvučete kolač, skinete se čačkalice, ostavite da se, znači, to stegne i to je to. Znači, može i na taj način. Ali kažem, ja uvek volim malo da zakomplikujem sebi neke stvari, pa evo, ja ovako sam, kao, lakše mi je bilo sa ovom četkicom da to odradim.
Sada, pošto smo sve lepo to napravili, stavljamo u hladno ili u frižider da se ovaj kolač ohladi, pošto je sve lepo urađeno. S ovim drugim isto procedura, naravno čokolada neizostavni deo. Znači opet čokoladicu, svaki kolačić pređete, ovaj vaš runkasator, i onda možete ostaviti evo odmah tako, da bude samo čokoladno, bez ikakvih drugih stvari da, na primjer, stavljate preko, ali ja sam se ovo prilikom rešio, eto, meni mi je kokos bio interesantan da stavim, pa da ne bude ove kao školjkice, pošto liče na školjkice, da ne izgledaju crno, nego da izgledaju belo. Mada mogu sam i belu čokoladu da koristim, ali ajde. Opet ponavljam, ja obožavam ukus kokosa, a obožavam i ukus ruma, tako da meni ova kombinacija, kada sam ovako napravio, baš je bilo veoma ukusno. Nekako ovaj kokos mu je dao šmek ovom kolaču još veći. I eto, sada kad pogledate ovo ista smesa, isto sve, ali eto, ovdje ima kokos i odmah je promenilo malo ukus, kao da jedete drugi kolač. Tako da je veoma interesantan kolač, eto, od srca vam zaista preporučujem da probate. Ja već dugo godina ga unazad pravim za slave i izdošan je, ispadne baš jedno 2 kg skoro kolača od njega, puno baš bude. Kad napravite njega, maltene ne treba da pravite više ni jedne druge kolače. Dobili ste za goste kolače, jer zaista puno ispada. Veoma lep, bogat recept, a nije ni skup, veoma je jeftin. Kad vi pogledate da stavljate krompir koji nije skup, pa onda čokolada, margarin, mislim sve ukupno ako me koštalo pojma nemam. Ajde sad da ne govorim cenu, ali nije skup, zaista nije skup, probajte da napravite. I verujte mi, ima posle veoma često da ga pravite i sebi i svojoj porodici, da usrećite i jedni i drugi, i svoje najmilije, i goste, i tako dalje, i decu, ako imate decu, deca obožavaju ovo. Evo ovako, malo snegić od kokosa, sada sipam preko ovih kolača, tako, i kao što vidite, veoma je to brzo napravljeno, jeste malo sipkavo, ko ne vole ovako da se muče, kažem, napravite odmah izjedno, pa isečete nožem, onako koristite rešetku za sečenje, kao što sam radio u bajaderi, videli ste i tu caku, i onda dobijete štanglice. I samo prelijte čokoladom i završili ste sve. Nema šta da se maltretirate i da se mučite. To je ko ne voli ovo sipkavo da radi. Sad, pošto ja, kažem opet, pravio sam ovo za slavu, pa sam teo da dobijem puno kolačića i da bude ono kolačić za logajčić. Eto, ja sam se setio na ovaj način da uradim. I ovo na hlađenje, i evo, ovo je finiš. Vidite kako izgleda fenomenalno. Dakle, prošlo je hlađenje, ohladili su se, evo, servirani su, da vidite kako to izgleda prelepo. Možete i na ovaj moj način da uradite ovaj kolač, veoma je dekorativno i lepo kao što vidite, a možete da uradite i na svoj način. Bitna je ona smesa koju sam ja vama dao, kao i ova glazura čokoladna. Sve ostalo je vaša volja, a vidite unutra, ljudi, ukus fenomenalan, a pogledajte unutra. Znači, čokolada, rum, ma fenomenalno, zaljubiš se u njega na prvi zalogaj. Pa eto, probajte ovaj recept, zaista je jeftin, nije skup, bilo bi mi drago da svi probate. Pogotovo evo, dane posta, jedan veoma lep dezert za sve. Pa evo, vaš Aleksandar vama želi prijatan obrok. Ovo su sastojci ovog našeg kolača. Pa evo, još jednom da bacimo pogled šta to sve nama lepo unutra ide. A ide svašta nešto lepo. Kao što vidite, ide sve ono što ja volim. Sad ne znam da li vi volite. Ako vam se dopao moj kanal, pa vi prijavite se na njega, ostavite mi lepe komentare, ako ste se oduševili receptom i tako. Svako dobro do sljedećeg videa. Ćao!